Da, deliću ovo iznenađenje za tebe, uzeo sam ti kompjuter, ne, pošto znam da želim da streamuješ, majke mi, vrate moj. Da te volim, vrate, da te volim, vrate. Evo ga! Da. Više steža, pazi. Ne mogu, sva ne mogu, majke. Ovo je bilo, jedan svoj. Znači, lik ovako, zavio ovo se i kako se pojavi, ba! Danilo! Ne mogu uđem u svoj dom da se ne plaši. U grč! Znači ovaj peder s nama u sobi. Ček da nastavimo montažu, okej. Za ti. Ne. Idem da se spremiš. Imaš u pičku mater u pederu tebe. Kako peder, ja ne mora. Svoju kožu. Deliću! Ej! Dođe pipneš! Pipni mi kožu. A, je li mekana kao bebina guza? Da. Najmlađa koža ikada koju sam pipnuo. A loži vas bre, ovo čoda koristi peder, bre, šta će mi ovo fuj. Čoda! Kole pare! Čoda! Jel se ispira normalno? Alo? Ne ispira se! Pa to treba ti se upio kožu. Alo? Čije su pare? Dobro je, pa nisam ukrao. Kako čije su pare, sine, pa niko ovo, on stalno nema pare, sve mene, pa da može da vam ispadne. Kako je ovih pare ovdje? Šta pa? A to su moje pare? Nisu, nego su moje. Zar nisu tvoje bilo novčaniku? Ne. Dao sam ti 500 da jer nisi imao pare jer si klošar, glupavi. Ja kako sam uzeo tih 500 iz njegovog novčanika. Gledaš mi je po cepo lika. To je Igor, Igor je išao pravio. A Buraz, šta si ti menjaš 60 priča, jesu njegove ili tvoje pare ili moje, Buraz, odluči se. Ne, bile su tvoje, dobro. Dok ih ja nisam uzao za sebe. I onda ih on pocepao. To on se pocepao moje ali pare, jebem ti zato... mater, pocepao si mi pare, bre. Jebem ti, ne mogu isperem ovu sidašku krevu, bra. Sidaška. Ko? A ona...
kako mi treba energije, nešto, brate, osjećam se slabo, treba mi energije, ne znam šta da radim, brate, ja ne znam šta da radim, nemoj te, brate, energije. Molim? Nemoj da popiješ moju vodu. Vidim vodu. Ovo je tvoja voda. Onda ću dosim booster koji je pored nje, wow, te bra! Koliko imam energije sad, Deliću, ajmo, baki, diži se, idem, ajde! Deliću, se umoram, brat. Čekaj, si dol? Deliću, koji kurac se radi? Ja bih da poželim dobrodošlicu Boosteru u instituciju, razumiješ, jedan od mnogih sponzora na ovom kanalu. Prepoznali su kvalitet i rekli, ovo je najbolji kanal na kojem možemo da se pokažemo. Tako da, hvala njima što su se pridružili i hvala također Honoru, najlepšim telefonima i najboljim telefonima na svetu. Hvala također St. John's vodi i hvala naravno Cineplex, volej Cineplex, I hvala vama što podržavate moje klipove, što omogućavate sponzorima poput Boostera da dođe na ovaj kanal, da kažu ovo je najbolje mjesto na kojem ćemo mi da se reklamiramo. To je sve zahvaljujući vama koji podržavate klipove, lajkujete, dajete te nenormalne preglede. Hvala vam na svemu. Mislim, ono, ja sam doktor, razumeš, ono, genijih za kanala, mozak cijele operacije, ali ono naše, institucija grm, jel tako? Da. Znači, dolazi još jedan film, najbolji film. Ali imaju ljubavu. Da, znaš ovo, 50 Shades of Grey, kako se zove, kad krene, sediš i samo ostiš na ču, uop! Bocka, ali to je više za žene film, tako da ono. Od sutra kad će Avengers, znači bukvalno najjači film, svi smo ga čekali mnogo dugo, trajeće preko 3,5 sata koliko sam ja čuo. Finalni film svih Avengersa, svih Marvelovih junaka, sve što smo gledali zadnjih 15 godina, ako ste uopšte toliko dugo živi. Ja sam toliko uzbuđen da idem da ga gledam. Tako da, dođite svi da gledate Avengers u Cineplexu. Mi samo se baš ne vidi da je Cineplex. Dođite da gledate uz najbolje kokice, najbolje sve, bukvalno najbolji doživljaj koji možete da imate na cijelom Balkanu, tako da vidimo se u bioskopu. Avengers kreće od sutra, sreda, 24. 24. Odlično, tako da vidimo se u bioskopu, a mi idemo dalje. Stigli smo, gajbi, znači ne mogu da verujem koliko si je dobro bilo. Znači sama pomisao na filme, brate, on hajpova maks. Deliću, moram ti kažem nešto. Imam jedno iznenađenje za tebe. Laž. Da, majk, mislim, ne lažem. Imam iznenađenje za tebe. Ali, prvo ćeš morati da ono, se ošeš malo, se središ, da se presvučeš. I ja ću da uradim to. Onda idemo po to iznenađenje. Ali neću ti kažem šta, Zajebaš me, sigurno neko glupost. Nisi ti meni bilo ko, hej. Ti si moj. Koliko puta li kao imam iznenađenje za tebi, donesem mi buras čokoladicu i kao evo ti, ovo jer te volim. Šta, to nije iznenađenje? Jeste, iznenađenje. To najviše volim budalo jedna. Aj, upadaj sine. Aj, treba ti držim kameru, šta sam ti ja ovdje po trčko, ja te plaćam ili ti mene? Da, razumete, ono, sad se vozi mečka malo privremeno, kao što sam rekao, nisu moja kola, jebi ga. Jel' tako, Dela Keza? Tako je, mislim, ono, tvoje, znaš. A ono moje, a? Znaš, ono, neko kad te vidi, otkud on zna da nisu tvoja kola? A to ti priča, gleda trubnem čoveku. Viš, i on mislio s to moja kola, nima to filozofije, brad. Znači, Deliću, pošto te cenim kao mog drugara. Kao, pre svega, brata, dobro. Ovo, evo ga, ovo je poslovni razgovor, opušta. Da, Deliću, ovo iznenađenje za tebe, uzao sam ti kompjuter, pošto znam da želiš da streamaš. Majke mi, brate moji, da te volim, brate. Ništa, drugo moj, uvek, brate. Možeš sad da me pustiš, slobodno. Aj da. Ne lažiš, ne kješ. Znam da hoćeš da igraš igrice, nadam da ćeš da streamaš, da nisi mogao, da što nisi imao kompjuter. Tako da, pošto te volim toliko, uzao sam ti nov kompjuter. Ne, dok ne vidim, ne verujem, nema šanse. Dobra, veruj mi, brate. Nema šanse. A dobro, šta ti kažem, ono, jednostavno, naš. Shvatio sam da su mi drugari bitni od svega. A zato si mi onaj put, ono, samo kao kolačić, kao... Pa daj, evo ga, sreća ti,
secirao. Deska ljudi. Izvoli brate, srećan ti rođendan, narod te volim, uzmi ga lepo, pa ispašće ti. Možemo ovako, zajedno. Debilo, uhvati ga lepo. Tako, zvačario me, brate. Hvala. Eto, to je otprilike koliko ja tebe cenim. Hvala ti, tebe najviše cenim jer mi ti najviše poklona i uzimaš, ti si moj najbolji prijatelj. Napokon mogu da streamujem kako sam loš u high quality. Hvala Bog da ne. Gde ćeš da bre, retarde glupi, ajmo vamo. Kući. Kod kući. Kod kući. Žicka otpis. Žicka, ti hoćeš otpis i tu spraviš mogar tako kako me rođena. Bio. Bilo, mali. Thank you.